Zdravo, moje ime je Pavle Medić. Bilo mi je veliko zadovoljstvo što sam na forumu omladinske politike imao ulogu facilitatora za ekonomski stup ciljeva održivog razvoja. Moja zaista odlična grupa i ja došli smo do zaključka da je Srbiji neophodan ciklus visokog ekonomskog rasta, ali da su pitanja zaštite životne sredine i briga o najugroženijim građanima u Srbiji takođe neizostavni činioci. Pred Srbijom se nalazi težak, ali ne i nesavladiv zadatak da prepreke savlada i u sve ove kockice uklopi. Mladi jesu i treba da budu nosioci ovog procesa. Međutim, potrebno ih je osnažiti i podržati, ponuditi im edukativne sadržaje, zanimljive materijale i zanimljive radionice kako bi se ipak i razbila apatija koja na nekim mestima postoji. Svakako, potrebno je podržati i lokalne kancelarije za mlade i događaje poput Foruma omladinske politike. Takođe, to jest svakako, obrazovanje i pitanje zapošljavanja mladih uvek treba da budu visoko na lestvici prioriteta. Jako dugo sam zainteresovana za samu ekologiju i poznati su mi bili ciljevi održivog razvoja, međutim, zaista smatram da to nije uopšte primenjeno kod nas. Te sam želela da naučim nešto novo, da vidim dokle je Srbija stigla, da vidim šta bih tu ja mogla da uradim kao pojedinac, kao mlada osoba, te sam se prijavila da prvo poslušam nešto, a posle vidim šta mogu da uradim povodom toga. Zapravo nisam imala neka prevelika očekivanja da ćemo, da kažem, nešto uraditi. Zašto? Zato što mnogo ljudi dalje ne razume o čemu je tu reč. Tako da nisam očekivala da ćemo imati tako lepo interaktivnu radionicu kao što je bio drugi dan foruma. Drugi dan mi jeste bio simpatični iz prostog razloga što smo mi tu nešto radili, bili smo uključeni. Prvog dana smo čuli dokle smo stigli, šta je uradilo ministarstvo, šta je uradio KOMS, šta se radi na nivou kompanija. I tu smo mogli neke osnove da shvatimo. Drugi dan smo imali priliku da radimo u tri dimenzije, ja sam konkretno učestvovala u ekološkoj sekciji, gde je svaka grupa dobila po jedan cilj i trebalo je da razvrstamo pet podciljeva po važnosti kako mi mislimo da treba, kako bi posle to KOMS implementirao u dijalog sa institucijama. Moja grupa je dobila SDG 13, koji je akcija za klimu, i trebalo je da vidimo šta bi tu trebalo da se uradi. Ono što naš zaključak jeste, ali to je i zaključak svih ostalih grupa, da prvenstveno treba informisati mlade, da li kroz formalno ili neformalno obrazovanje, da kasnije treba integrisati mere kroz nacionalne strukture i da posle toga treba primenjivati zakone. Zašto? Zato što onda što je primjer u Srbiji, da mi imamo super zakone, super akte, ali da se to ne primenjuje. Tako da prvo treba raditi na informisanosti mladih, čak ne i u srednjim školama, možda čak i ranije. Ključna poruka jeste da mladi treba da se uključe. Mladi treba da se uključe, posebno zato što je to njihova budućnost, a mladi su pokretačna snaga našeg društva, tako da to je to. Za Forum omladinske politike čula sam putem društvenih mreža i dopalo mi se i zainteresovalo me to što ćemo se baviti ciljevima održivog razvoja i što mogu malo bolje da se informišem na tu temu. Mislim na ciljevima održivog razvoja i socijalnoj dimenziji. Jako mi se dopala prezentacija koju su održali predstavnici Fondacije Ani Vlade Divac, jer smo se pozabavili detaljno svakom od pet tema ciljevima održivog razvoja u socijalnoj dimenziji. Činjenica da je svako imao pravo na svoje mišljenje na mene ostavila jako dobar utisak. Poruka koju ovaj forum šalje jeste da mladi itekako imaju šta da kažu i da je mladima u stvari potrebno da neko sasluša njihov glas, da se njihov glas čuje. Ja bih se samo za kraj zahvalila organizatorima i pozdravila bih sve ljude koji su učestvovali na forumu. Hvala puno, ćao! Pa jedan deo mladih već jeste ponešto znao. Nažalost, najveći broj mladih ljudi u Srbiji ne zna mnogo o ovoj temi. Najveći broj ljudi u Srbiji ne zna o ovoj temi. Najveći broj opština, institucija, organizacija civilnog sektora ne zna mnogo o ovoj temi. Cilj održivog razvoja su usvojeni 2015. godine. 5 godina je prošlo od kada su usvojeni, a mi smo još uvek na nekim pionirskim stazama i malim koracima pokušavamo ljude da senzibilišemo šta su to cilje održivog razvoja, zašto su oni važni, kad su oni nastali, kako da ih praktikujemo u svakodnevnom životu. Ali mi se čini da je 5 godina bio i suviše dovoljan period da to uradimo, a da je sada
došao period kada treba da radimo svi kao društvo i naročito mi iz omladinskog sektora, jer ako se mladi ljudi smisleno ne uključuju u implementaciju cilja održivog razvoja, oni jednostavno neće biti ostvareni. Na svu sreću, privilegije raditi s ljudima koji su zainteresovani i koji posjeduju neko početno znanje. I onda je sa takvim ljudima produbljivati njihovo znanje, izazivati to što već znaju, jedna velika privilegija. Sa druge strane, podjednako veliki, ako ne i veći izazov, to je da ljude koji su potpuno nezainteresovani privolite da ih zainteresuješ za tu temu, i to je izazov koji nam tek predstoji i nama u KOMS-u i nama koji održivi razvoj i cilj održivog razvoja volimo i živimo u privatnom životu i svima nama koji želimo bolje ovom društvu i ovom svetu. Da kako da neki par očiju koji je potpuno nezainteresovan, koji je možda čak i ciničan, koji možda se ne bi uključio ni u šta pa ni u ovo, kako da njega nekako navučeš na cilj održivog razvoja. Dve su glavne poruke. Jedna nije ohrabrujuća, a to je da postoji jedno veliko neznanje kao posljedica nezainteresovanosti i kao posljedica jednog sistemskog neprepoznavanja ove teme od strane onih koji temu treba da nametnu u našem društvu. Mi ovu temu ne vidimo zastupljenu u medijima, ne vidimo je zastupljenu u školama, ne vidimo je zastupljenu u organizacijama civilnog društva, u institucijama, u državi. Onda gdje je zastupljena, to su neki gotovo pa incidentni, vrlo, vrlo izolovani primjeri. Dakle, ta prva poruka jeste da, nažalost, sagledavanjem sadašnje situacije nismo na dobrom putu, nismo dovoljno učinili da popularizujemo temu, nismo dovoljno senzibilisali mlade, nismo dovoljno učinili da ljudi one kvadratiće prepoznaju. Sa druge strane, druga poruka jeste da ako to ne učinimo u najskorijem roku, ako to ne učinimo jednim holističkim pristupom gdje apsolutno svaki subjekat u ovom društvu radi svoj posao i popularizuje temu, ako to učinimo, onda ima šanse da se vratimo na put održivog razvoja, odnosno da prvi put stanemo na takav put.